Akcija dobrovoljnog davalaštva krvi koja je organizovana u porti crkve Svetog Ilije u Vranjskoj banji okupila je veliki broj humanih ljudi koji su pokazali tradicionalnu plemenitost. Pa zbog toga da bi pomogao drugima. Znači uvek kad treba neka operacija fali krv, a ako neko ne da krv onda ne može ni da se spasi život. Pa eto, proverim zdravlje, pomognem nekom i tako. Pa zato što smatrate da je to humano delo da se dobrovoljno daje krvi i ja sam kao predsednik Saveta za socijalna pitanja gradskog odbora SNS u Vranju, više puta smo organizovali kao gradski odbor dobrovoljno davanje krvi. Smatram da je to nešto zaista humano, potrebno ljudima, naročito u tim situacijama hitno. Došao sam da podržim akciju na lepo humano delo. Pozvao bih sve ljude dobre volje da dođu da podrže ovu akciju zato što je korisna kako za druge, tako i za njih same. Prema rečima doktora Dragane Virijevića iz transfuziološke službe iz Niša, ovakve akcije kojima se obezbeđuju neophodne rezerve krvi uvek daju dobre rezultate. Očekujemo nekih 50-60 dobrovoljnih davalaca krvi danas. Udruženje dobrovoljnih davalaca iz kompanije Simpo i humanitarni tim Udruženja u srcu bili su deo ovog događaja i potrudili se da, prema njihovim rečima, početak proleća u Vranjskoj banji bude obojen bojama humanosti. Ideja je potekla na osnovu prošle akcije koje smo imali u Simpu i zajedno sa Udruženjem dobrovoljnih davalaca krvi kompanije Simpo organizovali smo ovu današnju akciju sa ciljem da prikupimo što veći broj krvnih jedinica, ali isto tako i da promovišemo društveno koristan rad kompanije Simpo i našeg Udruženja u srcu. Akciju dobrovoljnog davalaštva krvi podržao je Crveni krst iz Vranja.